Миона ухватила Шоула Ажи, изнела сав прљав веш, он доживео нервни слом, па јој признао шта је урадио иза њених леђа. Миона Јовановић ухватила Ненада Алексића Шоула Ажи. Миона Јовановић и Ненад Алексића напокон су показали да су све време прикривали своје незадовољство у вези, те је протекле ноћи пукла тиква. Наиме, њих двоје су се сатима свађали, те је на површину изашло све на видело. Нарушен однос Миони и Ше стварају велике проблеме, те га је она осудила да је слагао пред милионским аудиториумом, што је њу повредило, те му је рекла да је незадовољна. Ево рекао сам да нећу да се дружим, ако је то проблем. Рекла си ми то, да је проблем, рекао је Ша. Ти сада извртћеш. Ко је теби рекао да не блејиш са мушкарцима? Ко ти је то рекао? Одговори ми. Што глумиш? На речима си такав. Дај ми сада машиницу. Ти се нудиш да их шишаш, узвратила је Миона. Па, шта је проблем? Овом малом је рођендан. Знаш ме, шта то тебе угрожава? Такав сам у корену, не могу да променим, покушавам, али не могу. Ти им реци да ми ти не даш. Правдао се Ша. Па, што ми причаш? Или шишај, или чути. Немој да пребацујеш. Ти не одбијаш, ти се нудиш. Одбрусила је Миона. Ти си тај који је слагао да сам ја рекла како не смеш да се дружиш са мушкарцима и да их не шишаш, вказала је Миона. Пребацивала си ми јер сам ошишао људе док си се купала. Одузми ми машиницу. Знаш да не могу да их одбијем, такав сам. Жао ми је чупаве да их гледам, истакао је Ша. Ово је моје незадовољство. О томе сад треба да причамо. Ја сам незадовољна, рекла је Миона. 8 дана покушавам да те расположим. Мене не занима да се свађамо. Мени треба мир и љубав поред тебе, рекао је Ша.